Upravo se nalazimo na jednoj od najvećih cvećara u Oslu i okolini. Ja, vašo gubare. Jednoj od najvećih cvećara, a pokazat ću vam koliko tu različitog cveća možete videti. Tu je čovek koji radi celu noć, zaliva, čuva, a i prodaje. Ovo se ne zatvara, ne zatvara se do jeseni. Vidite to cveće. Nisam rekao vrlo važnu stvar, cveće ovde veoma popularno. Ispred mnogih cvećara vidjet ćete velike redove. Ljudi kupuju po navici, po ekonomskom stanju valjda, ali ima tu mnogo i navike samim tim. I eto vidite šta tu ima od cveća. 170 dinara, to je 15 kruna, ovo je 8 evra, ovo je 6, 7 evra, cveće koje sam nekada vidio kod nas po nekim starim baštama je ovo, a ovde je veoma, veoma popularno i košta 7 evra jedan buket, kao taj tu recimo, vidite. U raznim bojama. Vidite to cveće. Sa mogućnošću da se okači. Eto, vrlo lepo i praktično ispred kuće, na terasi ili na bilo kom drugom mestu. Gde bi moglo da visi, kao što vidite, evo i paradajza. U istoj toj priči da se okači za ukras. Nije paradajz kod nas tako za ukras popularan kao ovde, ali ovde jeste. Ponovo smo kod paradajza, koji je, evo, vidi se ovdje i rodio, ima plod, ali traži i zalivanje. Ja nisam neki poznavalac cveća, vrsta cveća, da bi vam odmah rekao kako se koje zove, ali volim, cveću u suštini volim. Evo jednog fontane, jedne koja ne radi, ali jako lepa fontana u sredini same cvećare. Evo, mandarine. Mandarine koštaju 70 evra drvo košta. Jeste lepo. Znate kako se kaže, ono što je lepo nije ni skupo. Sviđa vam se pa onda kupite. Takođe kaktus oko 60 evra. Takođe je lep, vidite. Eto i jagode. Jako lepo. Jako lepo. Ove puzevice ima i kod nas dosta. Ona košta oko 14 evra. 13, 14. Ovo je ovde po oko 5 evra.
Znači oko 500 dinara to košta, 5 evra. Lepo. Evo jagoda, a jagode su 20 evra. 20 evra. Jedna saksija. Evo. Sa plodom. Lepo. Baš lepo. Možete da primetite kako je to sve pedantno i lepo aranžirano i veoma primamljivo izgleda, da i neko ko ne bi kupio, on kupi. Takođe smo kod jagoda. Ovi možda uskoro mogli da se pojede. Da. Voli da sadi sam, izvolta semenje. Semenje košta od 16 do, to jest od 15 do 70 kruna, što bi se reklo od evro i 60 do nekih 8 evra po kesici. Masline svetu, lepo. Tako izgledaju kad dođe do roda. Ah, smokve, kako miriše, samo da znate. Veliki sam ljubitelj smokava. Mirišu kao na crnogorskom primorju kad stanete pored nekog drveta. Ogrelo sunce, ogromno isparenje, prelepog mirisa smokve. Ljubičica, to ja to znam, to je ljubičica. Visećih saksija ima puno, vidite, jesu lepo. Vidite li koja je to količina cveća za koje znamo da nema veliki rok, ali u prevodu to znači da ima veliku kupovnu moć cela ova cvećara i da svo to cveće se veoma brzo proda, cela ova količina, vidite koliko hiljada i hiljada cvetova tu ima i saksija. Sve se to, kažem, brzo proda i stiže novo. Tako da, kažem, cvećare dobro funkcionišu i tokom zime, a kamoli ovako tokom leta, dok je sve ovo veoma primamljivo. Vidite to. Vidite to. Prelep. U raznim bojama. Evo ljuta paprika, ko voli da ima u svom vrtu ili terasi. Znači ime sorte. Te spadaju u veoma ljute paprike u svetu. Da. Čili jalapeno, takođe veoma ljuta. Evo nekog sitnog cveća, nekih sitnih ružica, ali veoma sitnih.
Da li je ovo iz porodice Ruže ili nije, ne znam. Ali izuzetno izgleda. Ovo je nešto takođe sitno. A, evo je Ruža. Bože, koje pakovanje. Prelepo. Dolazimo do svima nama veoma poznatog cveća i popularnog ruža. Ruž u svim bojama. Takođe jako lepo. Paprat. Ima ga na jastrepcu kod Kruševca. Aloe vera. Palme. Toliko za sada i pozdrav iz ovog prelepog vrta, punog cveća i ljubavi. Puno pozdrava, prijatno.